Ta odluka da krenem da vozim bicikl u Beogradu je došla nakon selidbe iz Voždovca u Zemun. U Zemunu veliki broj građana vozi bicikl i činjenica da od kuće do posla i nazad veliki deo trase je biciklistička staza, tako da nije bilo dileme i zaista ukoliko gledate kakav je taj ambijent za vožnju bicikla u Zemunu, to je čisto zadovoljstvo, tako da preporuka svima koji žive na teritoriji Zemuna, Novog Beograda, apsolutno ne postoji ni jedan razlog da ne idete biciklom na posao. I ujutru kad sednete na bajs, to je jedna vrsta kratkog treninga, znači nema ni znojenja kako ljudi percipiraju. Nakon toga dolaze oni faktori gde je ušteda na gorivu, zdravije je, brže, moramo reći kada su uslovi kakve imamo u Beogradu u ovim gužvama, kakve su poslednjih godina, tako da moja preporuka još jednom za sve one, pogotovo za one koji se lome da li da krenu da idu biciklom na posao ili rekreativno da voze bicikl, nema razloga za oklevanje.